Dragi gledalci, dobar dan. Moje ime je Marija Viktorija. Vi gledate emisiju Život punim plućima. O kulturi, nauci, umetnosti, o zdravlju, o turizmu, ekologiji, socijalna pitanja, psihologija i mnogo toga još. U današnjoj emisiji gost voditelj koleginica Violeta Dimitrić. Svetska dizajnerka iz Subotice dizajnom i svojim kreacijama je očarala svetsku javnost. Na ovim prostorima je takođe više nego popularna, tražena, prava dama, a danas sa nama u studiju Marija Šabić. Dobar dan, dobro nam došla. Hvala, dobar dan, bolje vas našla. S tim što moram samo malo da vas ispravim. Ja se zovem i prezivam Marija Džeba, ali od nedavno. Ali i dalje koristim, naravno za svoj posao koristim i dalje svoje staro ime i prezime. Dobro, zabeležit ćemo. To znači da ste se udali, Marija. Da, moram da priznam da. Bravo, čestitamo. Hvala. Evo idemo sada na našu drugu gošću, čiji ste glas svakako već čuli. Kada govorimo o njoj, znamo da je ona neko ko je osvojio celu bivšu Jugoslaviju, koja je poznat u svetu po svojim numerama i lepoti, zaštitno lice mnogih brendova, uspešan pisac, uspešan novinar, uspešan voditelj, divno peva. Predstavlja mega zvezdu na našim prostorima, među prve 3 osobe koje su pronele i slavu i lepotu širom Evrope i sveta. Sa nama je Suzana Mančević. Suzana, dobar dan, dobrodošla. Znaš šta, nisam znala da sam baš toliko kako si me najavila, ali hvala ti na tim divnim rečima. To je istina, evo, samo da se nadovežem, znamo da si poznate i u Rusiji, da te vole i u Grčkoj, da gde god si pravila show programu bivšoj Jugoslaviji, bila si prepoznatljivo lice i neko ko je mega zvezda, ali evo ja ću gledalcima da otkrijem, ja Suzanu znam ovako kao novinar i malo privatno. Ona je uvek skromna i spremna da pomogne kolegama u svim situacijama. Kada nastupa, nije važno da li nastupa u Beogradu ili u nekom drugom malom mestu, vrhunski profesionalac. Evo, to je moj utisak, dala sam sebi slobodu da to kažem. Hvala ti. Hvala, pa znaš šta, prosto publika te obavezuje, tvoj posao te obavezuje, tvoja ambicija, tvoja profesionalnost te obavezuje da uvek budeš korektan sa kolegama i da daš svoj maksimum. Nema veze da li si u, ne znam, nekom selu ili si u Lisinskom ili u Areni ili u Sava centru, potpuno svejedno. Ja mislim da sam uvek ista. A nekada mi se čini da svoj maksimum dam baš u nekoj maloj sredini gde dođu ljudi od ovaca i gledaju ovako i prosto mene to inspiriše da budem najbolja što mogu. Divno, Suzana, ja bih obema damama postavila jedno pitanje s obzirom da se naša emisija zove Život punim plućima. Da li živite punim plućima? Još pitaš? Još pitaš, pa Marija. Pa mogu da kažem da si ti meni neki uzor za živjeti punim plućima. Nisam sigurna da živim toliko punim plućima, ali živim. Obzirom da si ti nedavno udata, izgleda da živimo. U ovoj celoj priči ostaje samo da Marija i ja rešimo taj status da bi onda taj život dopunile punim plućima. Pa čekaj, treba još malo, stani, mi smo starije od vas dve, tako da imate vi još fore malo da vežbate. Ja kad sam se udala ovo po drugi put, imala sam preko 60 godina i mene su moje ćerke predale mladoženji, mom mužu. I onda kažem, deci moje, pa ko od vaših drugarica je imao tu priliku da udaje majku? Tako da to je super. I treba živati punim plućima, treba raditi maksimalno i maksimalno uživati u životu.
Divno. Obe imate koloritne karijere i stvarno impozantne karijere. Mogli bismo da ostanemo dosta dugo ako bismo se samo 10-20% zadržali na onom što ste radile. Sve ono što predstavlja vaš portfolio i vašu ličnost nije slučajno. Popularnost i priznanje na svakom mestu kada se govori o vama dvema prisutno. Sada mene interesuje šta je najaktuelnije u ovom trenutku. Marija, evo da krenemo od vas, šta trenutno radite? Radim. Ja imam običaj da kažem, ukoliko rade kafane, radim i ja. Odnosno... Non stop. Tako je, da. Odnosno, moja delatnost je u stvari vezana za neke sretne, lepe događaje, za u stvari pravljenje haljina, izradu haljina koje su vezane za mature, za venčanja. Znači, sada u ovom nekom periodu, kada je trajao, dok je trajao COVID, znači moj posao je bio otprilike nula, ali sada se stvarno sve to nekako je sve eksplodiralo. I da, vraća se, a inače mi je projekat sledeći, izbor Miss Srbije, i to je trebalo da bude održano negde u centru grada, u centru Beograda, ali zbog ovih mejra ćemo vidjeti na koji način će se to održati, ali eto, to je sada neka naredna kolekcija koju radim. Pripremam se za izbor Miss Srbije i pripremam se naravno za Serbia Fashion Week, proleće, jesen, zima. Manifestaciju koja je toliko glamurozna i bitan predstavnik, ako tako mogu da kažem, naše zemlje u svetu, izbor za Miss Srbije, vi radite od samog početka, koliko znam, i u saradnji ste sa tim događajem, ako mogu da se tako izrazim. Šta se promenilo u odnosu na početke? Kompanija Miss You, odnosno Miss Srbije, je izrasla u jednu respektabilnu kompaniju koja je stvarno prepoznatljiva u regionu i uopšte u svetu. I kako su oni rasli, kao i naravno sve dobre stvari, mi smo se slučajno sreli i slučajno započeli saradnju, i kao i sve dobre stvari, ta saradnja traje i dalje. I jednostavno mislim da sam rasla zajedno sa njima i napredovala zajedno sa njima, i to je nekako obostrani... Simbioza jedna. Da, tako je jednostavno. To je obostrana korist sigurno, i eto, to je to. Druga stvar koju bih spomenula, to je susret, uglavnom moj je život nekako obeležen susretima sa dobrim, pametnim, vrednim ženama. I zaista mogu da kažem, sledeća žena koja mi je nekako ostala upečatljiva i sa kojom jako dobro sarađujem, to je gospođa Svetlana Horvat. Ona je vlasnica Serbia Fashion Weeka, koja je isto tako u kratkom vremenu se etablirao na modnoj sceni svetskoj. Da. A moram da spomenem ovde saradnju i sa Cepter kompanijom, sa kojom već dosta dugo sarađujem, i tu su uglavnom neke direktorice žene koje su meni puno pomogle i koje su jednostavno imale poverenje od mene, i baš mi je drago, jedna od njih ste i vi. Hvala vam, pričat ćemo. Evo, posle Marije znam da je i Suzana sada, da se prosto nadovežemo na pitanje, dobila pre nekoliko dana u Nišu jednu veoma interesantnu nagradu, a meni se jako dopalo šta je Suzana napisala na društvenim mrežama. Koliko je ta značajna, u stvari, intrigantna nagrada? Dobila sam nagradu praktično za životno delo, za dugogodišnji rad i zalaganja na estradnom polju. Ja sam prisutna preko 45 godina, i to je stvarno razlog za slavlje i razlog za nagrade. Eto, prvi put sam dobila takvu jednu nagradu u Nišu. Nadam se da će i naše udruženje ovde u Beogradu, čiji sam ja član, osetiti potrebu da me nagradi na sličan način. Dobila sam u Nišu statuetu Car Konstantin. Sledeća je carica Teodora. Nadam se da me neće zaobići. Lepo je dobijati nagrade, i kad neko kaže važna stvar nagrade. Nije, naš posao je neuhvatljiv. Pazite, mi kad sada pogasimo kamere, mi više ne postojimo.
Ide drugi program, ide sledeći voditelj, ide sledeće u eter. Mnogo stvari koje sam uradila u životu, divnih, prestižnih, inspirativnih, vrhunskih, i što se pevanja tiče, što se glume tiče na televiziji Beograd, te trake više ne postoje. Nema svedoka o tome šta sam ja u životu uradila i gde sam sve bila prisutna. Tako da, nagrada ti je nekako priznanje da to, eto, neko još pamti. Da li će pamtiti sledeće generacije, vidjet ćemo. Da je to primećeno, ali s obzirom da sve 4 već dugo postojimo u oblastima kojima se bavimo i sve radimo različite stvari, voljela bih da mi obe kažete kako ste uspjela da opstanete toliko dugo? Jer naši poslovi su ovako lepi kad nas gledaoci pogledaju i svi radimo lepota, moda, nekakva zabava, kultura i sve ostalo, ali to zahteva i suočavanje sa izazovima. Pa kako ste se vas da izborila? Evo, Marija. Marija, pošto ona... Pa meni je drago da moj poslovni put nekako je imao i razvoj i dinamiku i konstantnost. Još jedna stvar koja je jako bitna, ne znam, mnogo je važno biti kvalitetan, ali je možda još važnije trajati u kvalitetu. Eto, nekako, valjda, ako sam nekad nekom zasvetlila malo ili malo osvetlila put, onda, makar i malo, onda stvarno, eto, moje bitisanje nekako, ili moj trud nije bio uzaludan. Eto, nekako, mislim da je, nadam se da jesam. Recept za trajanje i za uspeh je rad, samo rad. Tačnost, pedantnost, korektnost i prema kolegama i prema gostima i onda ti trasiraš svoj put koji je siguran. Nema danas ne mogu, nije mi dobro, bolje da izađem s drugaricama ili čeka me dečko. To nije postojalo. Moja mladost je bila rad, rad i rad. Imala sam 2 drugarice koje su me obaveštavale šta moja generacija radi u Beogradu. Ko je diplomirao, ko se verio, ko se udao, ko je otišao u vojsku. Sve sam ja to propustila. Zato što sam bila negde na turneji, negde na snimanju. Ali sad kad se osvrnem, nije mi žao. Da, lepo, divno. Htjela sam, Marija, vas isto da pitam kako nastaju vaše kreacije? Znam za druge vrste umetnosti kako to radi pesnik, kako dođe inspiracija, kako je to kada je muzika u pitanju, slikar, ali kako nastaju modne kreacije? Odakle inspiracija, odakle crpite, jer može manje više svako od nas da napravi jednu dobru kreaciju, ali treba napraviti toliko haljina i uvek biti prepoznatljiv i uvek biti poseban. Odlično pitanje. Da. Nastaju na razne načine. Nastaju nekad u trenu, a nekad je to rezultat jako mučnog procesa noći kada se ne spavaju i kada se osamim, kada se zatvorim u svoje atelje. Jednostavno ne izlazim dok ne nađem rešenje za sledeću kolekciju. Ili dok ne nađem onaj motiv koji će da klikne i oko kojeg ću da razvijam tu neku kolekciju svoju. Ponekad mi je, stvarno ne znam ime svoje kolekcije. Dam joj ime kad je već napravim, kad je već uradim. Sjajno. Ja bih mogla i Suzanu da pitam nešto slično. Šta bi tebi bilo lakše da si kompozitor? Da pišeš tekst, pa muziku ili obrnuto? Ja, ne znam. Ja nemam tu vrstu, taj talenat. Nemam tu vrstu stvaralaštva kod sebe. Ali, evo, gledam svoju ćerku. Ona je tekstopisac i kompozitor, moja Teodora. I nekad joj krene muzika u glavi, pa sedne za klavir, a onda pravi tekst, pa se muči. Ovde joj metrika ne odgovara, ovde joj ne daje pravu sliku, dok ne napravi ono što je trebalo. I ova poslednja pesma koju je Nevena Božović izbacila, to je Teodorina pesma. I tekst i muzika, da. Tako da je vidi kako je to teško, kako to stvaralaštvo u stvari, dok se ne iznedri,
to boli prosto. I dođe ti ideja u najneočekivanijem trenutku, sreću sad svi imaju ove telefone i onda ona to nešto zabeleži na telefonu, pa kasnije razrađuje. Ja tu vrstu stvaralaštva ne posjedujem, ne znam kako pesnik napiše pesmu, ne znam kako slikar krene od belog platna, uopšte mi nije jasno. A da li za sebe možeš da kažeš da si multimedijalni umetnik? Pa dobro, jesam. Ja jako dobro improvizujem. Ja jako dobro fokusiram temu, gosta. Ja naravno pripremim se za emisiju, kao što ste se vas dve stvarno fantastično pripremile, ali uvek pratim i ode nekad razgovor u potpuno neočekivanom smeru, jer prosto vidim da je to dobra staza kojom treba ići. Pevala sam, glumila sam, plesala sam. Ali knjigu, imamo i dve knjige koje imaju malo autobiografskog, a malo i onako vrlo provokativnog, svi koji su čitali. Pa i nije toliko provokativna. Prosto zabeležila sam jednu mladost 80-ih. 80-te su bile božanstvene godine, bezbrižne, razuzdane, mladost. Ako si imao malo sreće koliko sam ja imala, pa ti samo ideš kao mačak u čizmama, ogromnim koracima napred i sva ti se vrata otvaraju i svi te obožavaju, naravno momci luduju i tako dalje, pa sam ludovala i ja. I to sam zabeležila, nije tu ništa ni provokativno, ni strašno, ni prosto mislim da ima štiva koja je mnogo jače od ovoga. Ali je intrigantno. Da, ali sam htela da obeležim jedno vreme i mislim da sam uspela. Nastavljamo razgovor o tome kako je bilo uspeti, kakvi su bili izazovi, šta se novo sprema i mnogo od toga što čini naš život različitim ili istim međusobno. Evo, Suzana, 300. emisija, pošto radiš već 300 emisija, Suzanin izbor. Obeležili smo 300. emisiju, ali vidiš, sad je situacija drugačija. Nema toliko tih okupljanja, nema toliko sponzora, nema fondova i tako dalje. Tako da smo samo napravili jedan specijalni prilog o tome kako smo se snalazili, kako smo se borili, koliko smo bili dobri, kreativni ili nismo, u proteklih 7 godina. I tako da je to jedan lep događaj, ali sam uporedila sa onim od pre nekoliko godina kada smo obeležili 100. emisiju, pa smo napravili, pa to je bilo luksuzno, pa to je bilo grandiozno, to je bilo glamurozno, 200 ljudi, tu su bili sponzori koji su nam naravno pomogli da to sve ostvarimo. Rekao, ovoga puta nema ništa. Evo, vidite, ovo je moja ekipa, mi smo Suzanin izbor. Tako da ove godine obeležavamo taj lepi jubilej. Dobila sam ovu lepu nagradu Car Konstantin i zahvaljujem se gradu Nišu. Šta sam rekla? Vakcinisat ću se ove godine i penzionisat ću se ove godine. Mislim da sam potpuno ispunila plan. Znači, potpuno jedna zaokružena priča. Da. Marija, htjela sam da vas pitam kakav imate stav na čuveni slogan moda je prolazna, stil je večan, koji je Coco Chanel, kažu, izgovorila. Apsolutna istina. Apsolutna istina. Nema dalje. Dobro. Interesuje me 2019. Znam da je bila prebukirana, odnosno da ste baš maksimalno radili. Koliko ste revija imali te godine? 2019. je bila neverovatna godina. Moram samo pre toga da kažem da modni kreatori su otprilike nešto obavezni da urade 2 samostalne modne revije, to je proleće, leto i jesen, zima. Ja sam te godine imala 12 samostalnih modnih revija. Ja sam to htjela da vi kažete. Ne znam kako sam preživela. Bilo je odlično, u stvari bilo je odlično, bilo je fantastično. Imala sam 2 revije u Parizu, imala sam u Grčkoj, imala sam 2 revije u Crnoj Gori, imala sam u Novom Sadu Srbija Fashion Week, proleće, leto, jesen, zima. U Beogradu, u Madanjanomu sam imala, mislim, odlična godina, neverovatna godina i rekla sam ako sada prestanem da radim, ja sam apsolutno svoje ispunila. Što sam zamislila? Krenula sam iz Pariza da kupujem jer ja ovaj materijal uglavnom nabavljam iz Pariza. Ja sam odatle krenula i završavam u Parizu modnim revijama. To je to. Pun krug. Da. Zaokružena. Sjajno. Obe radite poslove koji su vezani što za medije, ali i za susrete sa ljudima. Kako ste
podnele, kako ste prevazišli, šta ste radili u 2020. koji svi žele da zaborave? Pa nećemo, 2020. nikada nećemo zaboraviti, makoliko se trudili. 2020. smo proveli u pidžamama, trenerkama, zatvoreni u 4 zida, jeli smo, pili smo, kuvali smo. Pa verovatno su se svi ugojili, ja prosto ne znam ko je uspeo da oslabi sedeći kod kuće. Mi smo se nekako snalazili, pošto ja imam kamermana u porodici, moja mlađa ćerka je kamerman, i onda smo radili sa 2 kamere intervjue preko Skype-a. I tako smo, u stvari, punili sadržaj Suzaninog izbora. Nismo reprizirali. Ja mislim da se nijednom nismo za ovih 7 godina reprizirali. Čak nismo imali ni onu letnju šemu. Ne, uvek smo novi, zato što imamo YouTube kanal i na YouTube-u ne možeš da se repriziraš, uvek moraš da budeš nov, uvek moraš da budeš svež, je li tako? Tako da ta 2020. Ja sam, naravno, onda smo se svi zarazili koronom, pa smo svi izgubili mirise, pa smo se tuširali 5 puta dnevno, ne možeš da osetiš uopšte ni šta jedeš, ni da li mirišeš, ne mirišeš. To je stvarno bilo onako bez veze. I ja još uvek imam prisustvo visokog nivoa antitela i zato se do sada nisam vakcinisala, ali evo sad ću. Došao je trenutak. Došao je trenutak, ali smo se tokom korone slučajno i sretali tako između tih snimanja sa maskama i sve smo držale tu distancu. Maska? To je bilo strašno u tom nekom. Ja umirem kad stavim masku. Ja ne znam je li to psihološki, neka blokada, ili ja možda imam, kažeš, punim plućima, možda imam veliki kapacitet pluća. Ja kad udahnem i kad izdahnem u masku, ja sam automatski potpuno mokra. Nema frizure, znaš, uvek nosim šiškice. Kako je ono ode na šiške padnu, vise ko hobotnica ovako, grozno. Pa sam jedno vreme nosila onaj shield. Da. Svi smo to nosili. Da, onda su zabranili kao to ne može više. I tako. Marija, kako je bilo u Subotici? Zanimljivo. Ja sam se puno šetala. Otkrila sam da je Marija Terezija posadila šumu oko Subotice, ogroman jedan pojas, jer bi Subotica inače bila jedna peščara neplodna. I ona je naredila da se posadi šuma borova božanstvena. Ja sam otkrila jednostavno da Subotica ima šume, što je nešto neverovatno, jeli? A i drugu stvar, počela sam nekako naučila sam da kuvam kafu u kafiću, da napravim kapućino, jer mi je toliko to falilo i ja sam jednostavno, tačno, ja da bih bila u kafani, ja sam krišom ulazila i kuvala sebi kapućino i zvala drugaricu, mi smo pile. Jeste pile kafu na Skype? Ko je pio kafu na Skype? Evo, ja isto emisije tako putem Skype, ali volela bih da pitam nešto što je sada je glavni trend, uglavnom modne savete dobijamo preko internet aplikacija. I stalno nam izbacuju, te su modi ovakve cipele, te ovakve haljine. Kako da se mi sve u tome snađemo ovako u svakodnevnom životu, jer su različiti sad izazovi, te neke grupe cipele, te zasečene cipele, te se ova boja vratila, te spustite suknju, te opustite mini suknju, šta da radimo? Šta je u trendu? Pa jesu zasečene cipele, da. Jesu sandale, cipele. One kao patkin ključ. Da. To, nešto tako, mislim, ja, evo vidiš, apsolutno sam demode. Pa ne znam, mislim, nosite ono što vam najviše prija i u čemu najbolje izgledate i znate vi vrlo dobro kako treba da... To naše gledateljke treba da znaju jer ste došli iz Pariza. Kažu da su cvetići šik i dalje u Parizu, je li to istina? Jesu, šik su i jednostavne stvari, znači čipka je dosta out. Idu dosta sjajni materijali, jednostavnije stvari, malo komotnije, malo nabranije ponegde, što je sasvim okej. Nekako čini mi se da je neka prihvatljivija ulična moda sada prisutnija. Znači, ne prave se više one teške toalete sa puno čipke, puno šljokica, mada se naravno i to za ekstremno svečane stvari normalno nosi, ali sve malo prilagođeno ovom vremenu. Kako ćete obući naše buduće misice i nadam se da ćete otići u Egipat na pripreme finalistkinje, da? Pa, ne znam da li će otići u Egipat jer se bojim aviona. To će biti moja velika pobjeda ako budem otišla. A ako ne, svakako im spremam haljine koje će biti
koje će biti povezane sa nekim jorgovanima i te jorgovane pravimo nekim oversize veličinama. Tako da će jorgovana i ta neka ljubičasta boja jorgovana će dominirati, malo da predstavimo našu Srbiju na taj način. Srbija zemlja jorgovana. Da. Ali mogu da pitam zašto oversize? Ja se zgražavam oversize. Oversize cvetovi, izvini. Pardon. Veličine, baš da se... Ne. Toliko se trudimo da imamo dobru liniju, da budemo vitke, da budemo fit i onda oversize. Izgledaš ko frižider. Ne, pravit ćemo ogromne jorgovane. Dobro, to je lepo. To može. Inače, svi smo ovim dugim, širokim haljinama, pogotovo posle korone, ovaj blok ovog studija. Evo, pogledaj, ja ne znam da li vam se dopada kako sam se ja danas obukla. Ovo je bluzica iz Zare. Smešno nešto. Pantalone su deo jednog kompleta, pa od pre 7-8 godina. Nisam stigla kod frizera, a Rajf me spašava i kupljen je u Kralja Milana kod nas u Beogradu i prosto moraš da se snađeš. Moda se menja, stil ostaje. Ja ne mogu da kažem da ja imam svoj stil. Uopšte ga nemam. I divim se ženama koje obuku džins i belu košulju i izgledaju savršeno. Ja to nikada nisam umela. I nisam mogla, prosto to nisam ja. Svako bira prema sebi. Znači da ipak imaš neki svoj stil. Koji niko ne može da shvati. A ti si žena raskošnog tela, prelepog tela, znači to i ne možeš se na taj način oblačiti. Ali ti ako obučeš i džins neki i tako stavi tu kraljevsku krunu na glavu i to je to. Da. Eto, otkrila sam vam tajnu. Sjajno. Htjela sam, Marija, da vas pitam kako uspevate, s obzirom da sam bila prisutna na vašim revijama, u jednoj saradnji, nas dve, imala sam priliku da budem i u backstage. I to je gužva, oblači se jedna, druga, treća, 15. manekenka, skida ova haljina, ona haljina, ovo hoće, ovo neće. Znači, bukvalno sve vri. Svi smo nervozni, Marija drži sve konce u svojim rukama. Znači, apsolutno, ne znam da li je tako i u drugim prilikama, ali tada ste bukvalno sve konce držali u svojim rukama i potpunu dinamiku i ništa nije izletelo s koloseka, koliko god da smo svi mi bili, po znacima navoda, ludi i u nekoj frci. Vi ste sjajno vladali situacijom. Kako uspevate u takvoj situaciji da postignete tako? Stvarno sam posvećena svom poslu i prije revije je u stvari odrađen posao. Revija je samo tačka na i. I jednostavno ne mogu da dozvolim da tu neko iskače ili da tu nešto iskuči što nije u redu. Znači, najvažnije mi je da te devojke izgledaju odlično i da izgledaju dobro i da svako izabere model koji će nju istaći, njenu ženstvenost, njenu lepotu i ono nešto što ima da da tom modelu. Znači, ne dolazi u obzir da mi nešto isklizne. Ja ne prepuštam odluku ni asistentima, ni kolegama, jednostavno ne. Stvarno volim da pogledam, da okrenem iz preda i pozadi, da vidim kako nešto izgleda, da vidim kako se hoda u svemu tome. Mislim da ne bih voljela da taj ogroman posao mene i mojeg kreativnog tima, ali verujte mi, to je ogroman posao koji se radi pre revije, ogroman. Ogroman posao tih žena, neprospavane noći, znači radi se stvarno po 16 sati, nekad se radi i po 20 sati. To je značajno, znači nekad ne kažem da uvek uspemo savršeno, ali da je veliki posao, velik rad, velik trud stoji iza svega toga, to je tačno. Da li nekada možda možete i da se opustite i da ne bude tako i da se, po znacima navoda, prošvercujete kroz jak brend koji predstavljate? Pa sigurno da minuli rad koji ja imam iza sebe jednostavno mi pomaže u nekim situacijama. Ali obavezuje. Kod tebe ne sme da bude kiksa. Tačno. Ti si Marija Šabić. Tačno, jer ako je kiks, onda jednostavno radim drugu seriju ili druge stvari. Mislim, jednostavno ne mogu to da dozvolim. Naravno da se desi kiksevi, naravno da nisi uvek savršen, naravno, ali baš zbog ovog minulog rada koje imamo svi mi, jednostavno znamo da se izvučemo iz neke situacije i da to na kraju ipak ispadne
ako ne dobro, onda vrlo korektno. Hoćemo li, Marija, da pogledamo sada taj prilog da naši gledalci vide Obavezno. kako izgledaju modeli Marije Šabić? Vraćamo se u studio. Ovde je bilo žustro, odnosno temperamentno, 4 žene, sve su rečite. Suzana, šta trenutno radiš? Znam da često putuješ, znam da si dosta i odsutna, što kažu onako planski, malo Grčka, malo Srbija. Obzirom da sam udata u Grčkoj, ipak moram da posvetim vremena svom suprugu i treba da budemo zajedno. Tako da ja nekako rasporedim sve svoje obaveze, i što se tiče kuće, i što se tiče porodice, mojih ćerki, prijatelja, emisija. I onda spakujem kofere i odem. To je sjajno. Ali svi moraju da budu namireni. Tako da to zahteva jedno dobro planiranje. I moraš da predviđaš situacije koje mogu da se dese ako nisi tu i tako dalje. Drugo, imamo mačku i psa, evo sad nam je pas povređen, ja sam ga danas previjala, ne mogu svaki dan da idem kod veterinara, ali šta će biti kad ja odem na put? Tako da uvek nešto ima što devojci sreću kvari. Radim moj Suzanin izbor i to zahteva mnogo vremena, jer mi ne sedimo u studiju. Ja u studiju čije mi gostoprinstvo pruža Cepter Hotel na Terazijama, ja uradim samo intervjue sa poznatim ličnostima koji zahvataju recimo 30% emisije i sadržaja. Ali ostalo, pošto smo mi komercijalni, moramo da podelimo neke plate, od nečega mora se živi, onda mi naše klijente obilazimo, snimamo priloge sa njima i tako dalje, iz nekog mog ugla, i zato je to Suzanin izbor. Malo je vremena. Onda treba da se održiš medijski, da držiš medijsku pažnju, gostuješ u emisijama, odlaziš na događaje. Prosto morate biti. I kad sve to sabereš, ja uveče padnem u nesvest. Padnem u krevet i zaspim odmah. I moram se pohvalim, ja sam imala dugogodišnje nesanice i uzimala sam preparate za spavanje
Ovoga leta sam se odvikala, bila sam na odvikavanju. Da, od tableta za spavanje i uspela sam. Sama sam sebi rekla, pa neću više da se kljukam pilulama. To je posledica, mi svi to znamo, posledica toga što puno radimo. Pa moguće. Jer organizam ne može da se dovoljno opusti. Evo, mi smo u pripremama za ovu emisiju, sad ja kažem, ja sam spavala samo 2 sata, kako ćemo uopšte da vodimo? Dok je bila korona, dok nismo ništa radili, pa ja sam spavala ko beba. Čim su počele obaveze, ja legnem uveče i krene mozak. Sutra moram ovo, da li sam ovo uradila, da li sam ovo proverila, da li sam izabrala šta ću da obučem, da li idem kod sponzora, Da li misliš da je možda to posledica što živimo u metropoli i odmah bih se nadovezala to pitanje i za Mariju, da li je to možda razlog što ste ostali u Subotici, jedan od razloga, ajde da tako kažem, da imate neki svoj mir, svoju oazu mira, manje mesto uvek nosi i manje tempo, pa čovek može nešto da poradi i na svom, da kažem, mentalnom sklopu, odnosno da se bolje osjeća? Ne. Ne? Ne. Isto ovo doživljavam, što vi doživljavate, apsolutno isto. Možda čak i malo dramatičnije, jer imam najviše godina. Prema tomu. Iznenadili ste me sa odgovorom, moram da priznam. Da, sve zavisi stvarno šta radite, kako prihvatate neke obaveze, zaduženja za sutra, za preksutra. U stvari šta sebi natovarite na vrat. To je u stvari to. Hoću da pitam Mariju nešto što mislim da je jako važno za i naše gledalce, ali i sve nas koje radimo taj posao koji se odvija pred kamerama. Pošto smo videli da danas sve više mladih koleginica nosi kratke suknje, dekolte, šta je primereno da se obuče, a da izgleda lepo, elegantno i zavodljivo? Uopšte, gledajući italijanske show programe, francuske televizije, mi vidimo da i mlade i starije dame izgledaju malo drugačije. Šta vi mislite o našem stilu na medijskom nebu? Pa znate šta, stvarno sam zagovornik i ja sam stvarno obožavala ženskog tela. Ja stvarno želim ženu da prikažem u onom najboljem svetlu u kojem mogu da je prikažem. Smatram da ne treba nikad preći granicu dobrog ukusa. Kraj. Nikada. Nema razloga da se pređe ta granica. Neka bude pomalo seksi, neka bude pomalo iritantno, ali ne preći granicu. Zaista. Nepotrebno je. Da li to znači manje više? Apsolutno. Uvek. Jedna od čuvenih rečenica, ali evo Suzana koja već godinama radi na estradi i pretrpela je mnoge oluje koje su drmale i što zbog političkih previranja, odnosno promena i odlaska te Jugoslavije. Kako je bilo tebi da opstaneš? To moram prosto da te pitam, jer od one prelepe mlade devojke koju smo svi obožavali da vidimo kada čita one brojeve da nam donese sreću, izgradila si se u jednu drugačiju ličnost koja daje više na više frontova. Kako si izdržala te estradne udare? Pa znaš kako, estradno pojavljivanje, scena, zahteva pomalo kiča. Ako si uvek sveden, prosto dosadan si. Znaš, drugo, ako treba da izađeš na scenu i da pevaš, tebi treba kostim praktično. Tebi treba haljina koja će da prati pokrete tvoga tela, koja će da prati ritam tvoje muzike. Ako si voditelj, to naravno zahteva nešto sasvim drugo. Ti nikada nisi mogla da me vidiš u mini haljini, izrazito mini haljini. Prosto ja sam suviše ženstvena da bi izlagala sve svoje atribute na izvolte. Kad je neko manekenski građen, to je u redu, ali moraš da budeš svesna sebe. I uvek sam bila svesna sebe. Bilo je, pošto ja čuvam svoj press clipping, bilo je neverovatnih promašaja kod mene, ali bi se vrlo brzo trgla i shvatila da koliko imam godina, kakav mi je životni status, da sve to mora da se spakuje u tu jednu haljinu ili tu neku odevnu kombinaciju. Nikad ne zaboravite koliko vam je godina, možete da izgledate najlepše na svetu, ali ipak zna se šta mogu da nose mlade devojke, šta mogu da nose žene
najboljih godina i šta mogu da nose žene Još bolje godina. zrelih godina. Znamo da na kao svetskoj što sceni sam ja. imamo manekenke koje su i 70 Da. plus, ali su imaju manekenke. Ali evo, Suzana, svakako garderoba, zaštitno lice jedne modne kuće, zaštitno lice jedne kozmetičke kompanije koja Znaš je... šta, oni su me spašavali. Da. Oni su me spašavali kad neko preuzme brigu o tome kako ćeš ti izgledati. Znači, ti ćeš uvijek izgledati slično ako to oblači jedna modna kuća. Znači, ono ti odredi stil, jel tako? I onda ja ne moram da mislim, onda imam dve odrasle ćerke koje samo mi kažu, mama, to poslednje što si stavila na sebe, to skini. Od detalja. Ne znam da li bi se sad one složile da nosim i minđuše i ovakav rajf, ali eto, meni se to svida. Važno je da se mi dobro osjećamo, a posle ćemo verovatno dobiti sugestije od Marije. Pa ne, nego zaista zavisi i ko šta nosi. Na nekom obična majica može deluje beskrajno seksi, na nekom deluje jednostavno jako dosadno. Stvarno zavisi. Neko je prosto seksi u džaku. To je tako. Da. To je prosto. A neko je u miniću čedan ili u vrućim pantalonicama i to je isto. Stvarno treba voditi računa o osobi koja to nosi. Tako je. Ja moram da kažem da nekako koincidencija nismo to dogovarali i nismo tako koncipirali emisiju, ali sve smo na neki način, malo pre sam primetila kada je Suzana govorila gde snime emisiju, sve smo vezane i za prijatelja naše emisije, odnosno kompaniju Cepter. Ti emisiju radiš u Cepter hotelu, u Terazije 10, a vi imate svoje modele takođe u Cepterovom butiku, odnosno Terazije 5. Tako da je to jedno preko puta drugog, a nas dve smo već, jel tako, nekako... U toj konekciji još jedino da ja ovdje kod Marije da ona te modele... Da ti uzme mere. Da mi uzme mere. Mora mere da ti uzme. Da, pa bit će mi drago, naravno, jer je prednost u stvari nekih haljina, ako ja to smatram nekim komplimentom, ako moje haljine mogu da oblače vrlo mlade devojke i te haljine isto tako obuku i žene u zrelim godinama i pritome izgledaju elegantno, dobro i umereno, odmereno, seksi. Mislim da je to ipak neki dobar pokazatelj, da sam na nekom pravom putu. Jeste. Marija, ja moram samo da vam kažem da kada ljudi sa mnom komuniciraju na društvenim mrežama i onda nakon nekog vremena kada me vide, oni kažu, da, to je to, nema filera, nema bilo čega. A da, jasno je, vi nosite modele Marije Šabić, tako da je nekako to postalo i sinonim za... Hvala vam u svakom slučaju na tome, stvarno, baš vam hvala, jer nekako vi prosto dopunjujete taj moj asortiman i dodatni marketing. Dodatni marketing. Kako da ne. Onda možemo slobodno da kažemo da i danas u emisiji Život punim plućima nosi model Marije Šabić. Marija nosi model Marije Šabića, a nas dve neke druge modele, jer moramo doći... Smo se obukle kako smo stigle. Ali se nekako to sve uklopilo. Međutim, kako ova emisija ne govori samo o našim životima, ne govori o kulturi odevanja, nego govori o nekim drugim kulturnim sadržajima. Mi ćemo sada vidjeti jedan prilog našeg kolege Aleksandra Glišića, koji kao novinar prati aktualna dešavanja na kulturnoj sceni i vidjet ćemo da je doveo u goste jednog znamenitog režisera koga dugo nije bilo na našoj sceni, a o čemu se radi sada ćete upravo pogledati u ovom prilogu. Moram priznati, poštovani gledalci, da imam posebno zadovoljstvo što danas mogu da predstavim istaknutog svetskog reditelja poreklom sa jugoslovenskih prostora, gospodina Harisa Pašovića, koji u operi i teatru Madlenijanum režira gospođicu Juliju Augusta Strindberga. Gospodine Pašoviću, dobar dan i dobrodošli u Beograd. Dugo vas nismo videli. Vaše predstave u Jugoslovenskom dramskom pozorištu su ostale zapamćene i mnoge generacije studenta Fakulteta dramskih umetnosti su upisivale fakultet zbog vaših predstava Dozivanje ptica i da pomenemo još neke koje su bile u Jugoslovenskom dramskom. I Buđenje proleća. Buđenje proleća, da.
Pa znate šta, meni je stvarno i čast, a i vrlo mi je nekako i dirljivo da se i danas u tim predstavama do neke mjere govori ovako u susretima sa ljudima i tako nekako i vrlo često dođe do toga da se pomenu te predstave, iako je to bilo prije 30 godina. To govori koliko taj teatar, znate, mi kažemo uvijek film ostaje, a teatar prolazi. Da, on prolazi u smislu nema više, ne može se otići i vidjeti ta predstava, ali on nekako je ostao je u sjećanju ljudi, ostaje u srcima ljudi. Pa eto što vi kažete da su neki ljudi bili potaknuti, ohrabreni da i sami odu da studiraju ili da se počnu baviti pozorištem, bilo kao producenti, reditelji, glumci, na razne načine. Meni je puno glumaca reklo, baš iz Beograda, da su upisali da ih je to nekako probudilo, odvelo na akademiju zbog buđenja proljeća ili dozivanja ptica. Vrlo je lijepo to, a vrlo je lijepo biti u Beogradu. Ja sam u Beogradu, već dolazim do puno godina, igrali smo moje predstave iz Sarajeva ili iz nekih drugih gradova koje sam radio, kao gostujuće predstave. Ali prvi put režirate posle duže pauze? Posle 1991. prvi put režiram, ali ja imam puno prijatelja u Beogradu, ja sam živio u Beogradu i tako da Beograd je nekako i moj grad. Kako ste se opredelili za gospođicu Juliju? Je to baš vaš lični izbor? Moj izbor jeste, koji je zapravo vrlo podržan od strane Magdalenijanuma, od strane i gospođe Madlene Cepter i direktorice Ane Zdravković-Radivojević. I njima se dopao i priča, mislim, koju su poznavali, ali sada kad smo je aktualizirali, i koncept, jer a ja sam, znate kako, ja sam davno čitao dramu, još na akademiji i tako, i onda nekako ostane čovjek u sjećanju, pa to je dobra drama i tako, odlična je drama, ali nije nešto, ne bavim se čovjek time. A onda predavao sam na masteru za glumu na Akademiji umjetnosti u Novom Sadu, gdje ja povremeno predajem, to je to akademija koju sam ja završio i moje kolege su me zvali ponovo da se uključim zajedno s njima kad je u pitanju master studij. I onda sa studentima nekako smo došli do toga i da sam ja rekao, ajde da malo pogledamo tu gospođicu Juliju prije par godina i ja sam je ponovo pročitao nakon dugo godina. I odjednom je to bila neka nevjerovatno savremena priča o mladim ljudima koji pokušavaju da nađu sebe, ali istovremeno nije samo o mladim ljudima. Mislim, svako od nas može da se prepozna u toj priči u kojoj jedni pokušavaju da nađu sebe, drugi pokušavaju da pobjegnu od sebe i nekako u tome se stvara i ljubav, i mržnja, i razne strasti, neke i vrlo opasne, neke vrlo romantične i tako nekako stvarni život se dešava u tom fantastičnom komadu. Kako ste zamislili rediteljsku koncepciju gospođice Julije u 21. veku? Pa ono što je meni bilo zanimljivo jeste da probamo da vidimo, ovo ste baš dobro naglasili, 21. vijek, jer znači ona je napisana na kraju 19. vijeka i ona je najavila jednu novu epohu u pozorištu tada. Strindberg je sa tim komadom započeo jednu pozorišnu revoluciju, u smislu jednog psihološkog teatra, naturalističkog i tako. Ja sam htio da vidim šta je to danas novi naturalizam i kako današnje vrijeme, koje je bitno drugačije od vremena kad je nastala taj komad, kako mi danas možemo da smjestimo, gdje da se smjestimo? Kako korespondira sa sadašnjim vremenom. I onda sam ja došao na tu ideju da, mislim, potaknut jednim tragičnim fenomenom koji je karakterističan za cijeli Balkan, i za Srbiju, i za Bosnu, i za Makedoniju, da mnogo mladih ljudi odlazi u Evropsku uniju tražeći posao i bolji život. I to je meni vrlo potresno, da ljudi malte nekad završe srednju školu, oni već pokušavaju da odu, a s druge strane mi već imamo drugu i treću generaciju bivših Jugoslovena
koji su kao gastarbajteri otišli, a kasnije i neki kao izbjeglice. I sad njihova djeca već rastu i žive u tim sredinama kao u nekom podvojenom svijetu i Evropske unije, ali i zemalja iz kojih su došli, bilo da je to Srbija, bilo da je to Bosna i tako. I onda sam to smjestio da se cijela radnja dešava u Sloveniji i da su u stvari, pošto ja tamo, mislim da podsjetim samo, radi se o tome da na jednom bogataškom imanju radi jedan broj ljudi, posluge, radnika i tako dalje, a kćerka vlasnika imanja tako ima jednu ljubavnu aferu sa jednim od butlera i onda sam rekao, pa da, ok, ajmo da vidimo da su ovi radnici, da su oni došli iz Bosne, iz Srbije, iz Makedonije, kao što i dolaze. A da je Julija Slovenka i njen otac. I onda smo pozvali glumicu iz Slovenije, jednu fantastičnu mladu glumicu koja se zove Sara Dinbek i koja ima već nagrade i, mislim, vrlo je poznata i cijenjena u Sloveniji, da igra Juliju. Ona je to sa radošću prihvatila, a jedan divan glumac iz Beograda, Strahinja Blažić, koji već ima neke filmove, igra u predstavama i tako, ima određeno iskustvo, ali dosta je mlad. On igra Žana, to je druga glavna uloga, i treću glavnu ulogu igra jedna fantastična mlada glumica Mina Pavlica iz Novog Sada je, ali ona također živi na relaciji Beograd-Novi Sad. Šta ste radili svih ovih godina? U Italiji ste bili direktor jednog prestižnog festivala. To bi bilo zanimljivo da pomenemo našim gledalcima. Pa da, to nedavno sam okončao taj svoj mandat. Mene su pozvali 2018. godine sa festivala Mittelfest u Italiji, u Cividaleu, da budem umjetnički direktor. I meni je to bilo zanimljivo, jer to je festival koji već ima 30 godina, koji je prestižan, italijanski evropski festival, i koji je osnovan da bi povezivao umjetnike sa zapada i sa istoka. On je osnovan odmah nakon pada Berlinskog zida. I meni je to bilo zanimljivo i nekako jako malo umjetnika sa Balkana nađe put u Evropu. I ja sam mislio da možda će i to moje liderstvo na tom festivalu pomoći da dovedemo neke, i jeste pomoglo, da dovedemo neke umjetnike i da se također da pokažu svoje radove i svoje znanje. I to je festival koji nije samo dramski, nego je tu i opera, i balet, i muzika, i multimedija i tako. Koliko traje? On traje 10 dana, ali intenzivno sa dosta programa. Tokom letnjeg perioda? Tokom letnjeg perioda, s tim što smo sad posljednji 20. godine pomakli malo u septembru zbog korone, ali smo uspjeli da ga održimo uživo. I tako, to je bilo jedno zanimljivo i dobro iskustvo. Puno sam putovao po Evropi, malte ne svake sedmice sam bio u drugom gradu ili drugoj zemlji, jer su učestvovali predstave Berliner ansambla, Thalia teatra iz Hamburga, bendovi iz Holandije, puno umjetnika iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske, iz Slovenije i tako. Tako da je stvarno bilo jedan vrlo zanimljiv period. Isto tako sam dosta radio i sa drugim. Radio sam sa Belgijom, radio sam sa Holandijom, radio sam sa Rusijom, radio sam sa Kinom. 2015. godine režirao sam u Šangaju, u jednom vrlo velikom teatru koji zove Shanghai Dramatic Arts Center. Tako da, eto, malo putujem po svijetu, radim, malo dođem u Sarajevo, gdje predajem na akademiji, malo idem u Novi Sad, kad predajem na masteru. Sve to vrijeme svraćao sam u Beograd, evo sad sam u Beogradu, tako da živim kako živim zadnjih 30-40 godina i vrlo je lijepo. Mi se radujemo našem ponovnom susretu u Beogradu i ono što bih hteo da vas pitam za kraj našeg razgovora, u kom pravcu ide savremeni teatar po vama?
Pa to je jedno vrlo složeno pitanje na koje možda ni nema baš odgovora. Ono što je zanimljivo da se stvaraju i nove forme koje nisu samo umjetničke, nego evo i producentske. I u tom smislu stvarno je izvanredan dokaz i izvanredan primjer je opera i teatar Madlenianum kao najveći privatni teatar te vrste u Evropi. Mislim, imate vi neke privatne teatre, ali nemate ni jedan koji ima i dramski, i operski, i baletski dio, što je jedan fascinantan poduhvat. I ja u tom smislu stvarno izražavam i svoju fascinaciju, da tako kažem, čitavim projektom koji je gospođa Madlena Cepter pokrenula vrlo uspješno tolike godine. I sama činjenica, evo, da sad radimo jednu predstavu koja je po svemu i teatarski moderna, koja je angažovana, koja, evo, ima goste iz Slovenije. Ja sam malo iz Bosne, malo sam domaći, malo sam iz Evrope, malo sam sa raznih strana, ali to govori o jednom tako kosmopolitskom pogledu tog teatra i ja mislim da možda najkraće odgovor na vaše pitanje da savremeni teatar ide u jednom pravcu jednog kosmopolitizma. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala vam. Evo, poštovani gledalci, videli ste ovaj prilog našeg dragog kolege, a sada smo ponovo u studiju. Emisija je negde već u drugoj polovini sa našim dragim gošćama koji imaju izuzetno uspešne karijere, pa ćemo u tom pravcu i nastaviti. Ja nikada ne volim da baš pitam koji su budući planovi, ali nekako posle ove korone, gde smo svi bili malo stopirani, vola bih od vas dve da čujem šta će se dalje dešavati posle ove 300. emisije, posle izbora za mis. Možemo li uopšte da tako daleko planiramo? Ne možemo. Ne možemo, nikad se ne zna. Hoće li biti pik 4. talasa, neće li biti, hoće li biti okupljanja ili ne. Vrag bi ga znao, nekako su nam životi na nekom čudnom stand-byu, na nekom levom koloseku, zar ne? Da, ne možemo. A Suzana, šta kažu dve ćerke sada u toj situaciji, jer nekako mladi su nam u ovom trenutku doživeli to prvo strašno iskustvo zatvaranja, izolacije, nemogućnosti komunikacije. Kako su se one snašle s obzirom da su obe bave kreativnim poslovima? Pa slušaj, one mogu same da rade. To je prvo i osnovno. Mogu da rade od kuće. Drugo, nas tri smo bile zajedno i mi nismo samo porodica, mi nismo samo mama i ćerke, mi smo društvo jedna drugoj, inače. Tako da ja pretpostavljam koliko je bilo strašno ljudima koji žive sami. Ali mi nismo živele same, imale smo jedna drugu. Drugo, one su imale Skype, društvene mreže i prosto održavale su kontakte sa svojim društvom. Šta ćemo raditi, kako ćemo raditi, ne znam. Evo, ja recimo nemam nikakva ulaganja finansijska u svoj posao, osim da održavam neki životni standard svoje ekipe. Ali šta da uradi jedan vrhunski kreator koji mora da nabavi materijale, koji mora da plaća svoje radnike, to su fantastične investicije za jednu osobu. I onda dođe korona i ne prodaš ništa. I šta? Tačno, to nositi, to je stvarno jedan veliki rizik. Ne znam, isto mogu da kažem, jednostavno ne znam, vidjet ćemo. Da se Bogu pomolimo da se bude kako treba. Vidjet ćemo, za sada ide, za sada se nadoknađuje ono što nije bilo, i delom, prošle godine, i to je to. Rekli ste da učestvujete i na Fashion Weeku, kada se održava? To će se održavati negde u krajem oktobra ili početkom novembra. A prošle godine ste se kako snašli za tu manifestaciju? Bilo je sve online. Da. Znam, pratila sam zato da se pitam. Divno, u principu svako se snalazi onako kako može, ali mislim ipak da kada radimo kreativne poslove, mnogo toga što kaže Suzana možemo da uradimo od kuće. Da, finalni deo jeste vezan za krajnjeg korisnika, ali u principu
emisija može da se snimi sa jednim gostom, kreacija može, kao što kaže Marija, da se radi u nekim noćnim satima, bez obzira na koronu. Ja samo hoću da pitam, da li vam je prošlo brzo ovo vreme u emisiji sa nama dvema? Previše. Jel imate utisak da je prošlo skoro sat vremena? Ne, zaista ne. Televizijsko vreme ponekad ide brzo, ponekad sporo, kada su zanimljivi gosti. Ja bih voljela da vas još nešto pitam, da li biste nešto promenili obe? Jer često kada pravimo neke retrospektive onoga što smo uradili, da li postoji nešto što ste pogrešili ili biste želeli da to uradite na drugačiji način ili je sve bilo ipak onako kako ste u suštini želeli? Možda bih želela možda da sam nekada u nekim momentima bila bolja. Mislim da je najvažnije u životu, mnogo je važnije od toga uspeti, školovati se, napraviti bilo šta u životu. Najvažnije je da vaspitamo decu i sebe, da budemo dobri, dobronamerni ljudi. Mislim da je to najveći uspeh. Znači, svakako moralni kvaliteti su ono što je najveće bogatstvo. Apsolutno. To te vodi kroz život. Da, to se jedino računa. To te vodi kroz život i kroz dobro i kroz zlo. Da. U dobru se ne uzdigni, u zlu se ne ponizi. Meni je žao što recimo u nekim situacijama nisam imala više samopouzdanja. Ali, Bože moj, na tome se posle nadogradiš. I uz sve ono što je Marija nabrojala veoma inteligentno i veoma mudro, prosto, šta reći, mi ne možemo da izmenimo svoju prošlost, to je već istorija, ali i istorija nas može mnogo čemu naučiti. Prema tome, budi mudar u životu, budi iskren prema sebi. Budi voljen. Da, budi voljen, da. I budi bolji. Ma budi voljen. Budi voljen i onda ćeš biti bolji. U to sam sigurna. Obično kažu da će, odnosno poznato je da izjava da će lepota spasiti svet. Obe ste negde u lepoti i lepe. Šta vi mislite o tome? Ona otežava ili olakšava? Svi smo za sekund učuta. Olakšava, ali ne može da finalizira nešto što nisi dobro uradio, što nisi dobro pripremio. Jel se slažeš, Marija? Da, može da bude i opterećenje i to se dešava jer postoje mnoge lepotice koje su završile vrlo tragično i nije im lepota donela sreću. Ništa dobro, da. Ali, u principu, poštujmo ono što smo dobili od Boga, od roditelja i nadgradimo to. Zato se meni dopada rad Vesne Jugović, verovatno zato sa njom sarađuješ toliko godina uspešno, što je uvek lepotu htela da podupre, da osnaži znanjem, edukacijom, kulturom, vaspitanjem. To je ono što nam svima treba. I predstavi na jedan plemeniti način. Tako je. Svakako poznata je ta priča o Jorgovanima koji je Vesna u stvari pokrenula, nekako smo to iz istorije sve gurnuli u drugi plan i baš mi je drago da je sada ta kolekcija. Sve su kolekcije u stvari poslednjih godina koliko sam gledala bile u toj nekoj ljubičastoj nijansi, ali ove godine će to biti izgleda nešto malo još a može i belog Jorgovana. Tačno. Da, postoji i beli. Tačno. Vesna je sa svojim misicama, sa svojim devojkama, sa sve krunama, sa ljubičastim velovima i šalovima, pomogla da se kod mene na imanju Moštanice zasade Jorgovani. I beskrajno sam joj zahvalna zbog toga. Obično je novinare zvala kada smo sadili negde duž obale Save, ali evo i to je interesantno. To možete pogledati u Suzaninom izboru na YouTube-u. I to je toliko slatko bilo. One su lepe, naravno pomagali su nam baštovani i tako dalje, koji su ovako, nisu mogli da dišu gledajući onu lepotu od devojaka. Koji šta je sad ovo, šta nas ovo snađe. Ali ti Jorgovani se dobro drže i dan danas i lepo napreduju i lepo rastu. Kreativna umetnost. Ja sam htjela samo da vas pitam, evo, Picasso je rekao svako dete je umetnik. Problem je kada poraste umetnik i šta dalje. Znači, ako izađe to dete iz njega, koliko je bitno da ostane dete u nama i vama, Marija, za kreativnu umetnost i Suzani koja je multimedijalni umetnik? Marija?
Pa bitno je zabavljati se i uživati u svom poslu. Ja sam nekako imala tu sreću da se zabavljam i da večito tragam za nekom najlepšom haljinom. Ja sam rekla, kada je budem iskreirala, uradila, da ću prestati da se bavim modom. Tek tad treba navaliti, Marija. Tek A eto, tad sad treba navaliti. tragamo. Znači, možemo nekako da privedemo kraju naše druženje konstatacijom da odelo ne čini čoveka, ali ga određuje. Ipak ga određuje. Tako je, mnogo govori o njemu. Yes. Tako je. I oblači. I to je jednostavno jedan govor, odnosno saznanje o nekom bez bilo kakvih reči. Tačno. A pretpostavljam da mislimo isto, ali evo da pitam, nisu potrebni neki basnoslovni novci da bismo postigli to o čemu govorite. Znači, može se i sa manje novca izgledati lepo i odabrati dobar komad ili već u kombinaciji sa nekom šnajderkom sašiti i ostalo, jer uglavnom ljudi kažu to je rezervisano za one koji imaju dosta novca. Tako je. Mislim da se stvarno može lepo izgledati bez previše novca. Možda je lepo imati neku skupu dobru stvar na sebi, ali... Da, apropo toga što kažete da je sve u glavi, znači da odatle zapravo kreće priča. Uvek jedan dobar komad, ona čuvena mala crna haljina može da preživi, ja misli sve. Ja sam upravo. Hvala. Prosto da možemo da... A i mala crvena, meni se više sviđa mala crvena. Da, mi smo se svi zaljubili kada smo videli Mariju u toj fantastičnoj kreaciji. Pa ništa, već smo na kraju emisije, saznali smo nešto o vama, saznali smo o tome što mislite i mogu samo da vam se zahvalim što ste bila naše gošće. Hvala što ste nas zvali. Hvala. Ovo je naša prva emisija i premijerna, tako da neki sa znate srećom onda. Da smo se ovako lepo sa vama družile i da će negde ostati zabeleženo u analima da ste baš vas dve bile naše prve gošće. A nadam se da ćemo se vidjeti kada počne i Fashion Week i kada bude izbor za Miss i da ćemo ponovo sarađivati i družiti se. Hvala vam. Svakako, naši gledalci bi trebali da ostanu još malo uz nas, jer sada idemo na Ceptar kutak. Tu ćete vidjeti mnogo interesantnih stvari u svakoj emisiji, a sada odvojite nekoliko minuta i za to, pa ćemo se na kraju pozdraviti sa vama. Veća zagađenost vazduha, veća stopa infekcija i smrtnosti i od COVID-19. Zaključak je Univerziteta u Harvardu u aprilu 2020. godine. 78% smrtnih slučajeva u Italiji, Španiji, Francuskoj i Nemačkoj zabeleženo je u 5 najzagađenijih regiona. Isti su dokazi i za druge infekcije koronavirusa i respiratorne infekcije, kao što je influenca. Udisanje zagađenog vazduha i u zatvorenom prostoru i na otvorenom prostoru značajno povećava rizik od smrti. Therapy Air Ion Cepter, jedinstven prečišćivač vazduha, već je 3 puta 2016., 19. i 20. u Nemačkoj proglašavan kao najbolji prečišćivač vazduha. Važno, u aprilu 2020. godine renomirana nemačka laboratorija G-Lab na osnovu kompleksnog testa izdala sertifikat koji potvrđuje da Therapy Air Ion specijalnim filterima iz vazduha u zatvorenom prostoru efikasno eliminiše čak 99,99% patogena, virusa, SARS-CoV-2 i druge i ostalih toksičnih supstanci. Therapy Air Ion je u svakom zatvorenom prostoru više nego must have zaštita. Udišite čist, zdrav vazduh, živite bezbedno, bez stresa i u vašem domu i svakom poslovnom prostoru. Therapy Air Ion je patentirani jedinstven prečišćivač vazduha i generator negativnih iona sa 6-stepenim sistemom moćnih filtera koji uklanja 99,9% patogena i otrovnih čestica iz vazduha, PM2.5 i PM10, razne toksične supstance, bakterije i viruse. U aprilu 2020. godine prestižna nemačka laboratorija G-Lab izdala je sertifikat koji dokazuje da Therapy Air Ion eliminiše čak i SARS-CoV-2, odnosno koronavirus iz vazduha.
Koronavirus se širi vazduhom, posebno u zatvorenim prostorijama gde vazduh slabo cirkuliše i gde se virus najduže zadržava. Studije objavljuju da dugotrajna izloženost zagađenom vazduhu povećava smrtnost od COVID-19 za čak 15% u celom svetu. Kako biste obezbedili sebi 99,9% čist vazduh u svim zatvorenim prostorijama, kako u vašim domovima, tako i u kancelarijama, jedino pravo rješenje je Therapy Air Ion, jedinstven sistem za prečišćavanje, koji će u 1 minuti prečistiti čak 6 metara kubnih vazduha i eliminisati virus. Zaštitite sebe i svoje najbliže. Nadam se da vam je brzo prošlo ovih sat vremena, da su vam se dopale naše teme danas, a mi se vidimo za 7 dana. Živjeli!